Ne damo te mi, Marko, mi te volimo. Dobro, sada, molim vas, nije problem što je naša trivačica, jedna mlada dama koja pleni svojim glasom, stasom, u jednom cvetnom aranžmanu. U jednom aranžmanu kao da je doletela sa polja. Ja zavoleh devojku iz grada da sam znao da će biti u cvetnom aranžmanu. Zavoleo bi devojku sa livade. Molim vas, ona pobedila je na Euroviziji 2005. Ali nije otišla, ali je došla kod mene direktno, putovala je 2 godine. Molim vas, veliki aplauz za Jelenu Tomaševića! Stavio ovaj zvučnik ovdje. Djeca, si povredila na ovu dušu? Ne, obično zakačinjem stvari po kući, tako da... Pa dobro da ti je mala širina od zvučnika do onog tamo da prođeš. Čekaj da... Čekaj da okrenem ovako... Monitor! Pa kako monitor kad nema sliku, ljudi, šta bi? Ljudi, ajde, pogledamo ću ljudi. Oni kažu da ovo je monitor, ljudi. Pa gdje mu je slika, bre? Ha? Zvučni monitor. Zvučni monitor. Djeco, izvini, molim te malo da razmestim po stanu. Izvini, molim te malo, sam se umorio. Dobro mi došla, vidi je kako je lepa, vedra. Bolje te našla. Raspoložena. Hvala ti na komplimentima divnim. Vidi, izgledaš odlično, majke mi. Pa hvala. Kao da si skupljala cvetno cveće i kačila po sebi. Pa možda, možda i jesam. Ljubomir Simović je rekao u svojoj drami, kad tako neka lepa žena uđe, kad je izjavio, kaže, jedan od njegovih likova, kaže, kad ona uđe, kao da je neko u memljivu sobu uneo buket ljubičice. Oh, zamisli kako se mi osjećala. Veliki kompliment. Hvala ti, Marko. Djeco, kako ti se sviđa naša nova klimatizacija ovde? A, dobro, ovde mislim, prijetno. Isto se zdvojimo, samo drugačije smrdimo. To je ta promjena motora u klimatizaciji. Znači, isto se zdvojimo, ja kad mi skinu ovo, pokazuju ti... Piš, to je nove detalje prskanog ovoga. A gledala sam ove emisije kada si imao one stolnjake na sebi. Si vidjela to? Pa onda znaš šta, zvali mi iz jedne kafane, kaže sad, ti im stolovi najbolje idu. Profesor kaže, ovo je Marko zmo, i oni kaže ovako, o Marko, voli žene na sebi. Dobro, vidi, ja sad pričao sam tema emisije Princ na belom konju. Ja sam jako te konje, ali nikako da dojašem nigde i ovaj... Reci mi, šta ti misliš o prinčevima na belim konjima? Jel oni postoje? Mislim, konji znam da postoje sigurno, ali... Jo, pa ja još nisam srela svog princa. Na belom konju? Na belom konju. Bomenac. Ali postoje valjda. Sad ću ja da dojašem, nešto treba brinu. Može! I! Eto, izvini, ja ću molim se. Ma niste, opušteno, ono, skoro smo kao... Ljubavi, moja visina i kilaža kažu da ja mogu Rottweilera da uzješem. I da mi vise noge dole. Jel da? Pa da bome. E, dobro, dobro, dosta više. Žile je mnogo, on je divan muzičar i tako dalje. To je ovaj dečko tamo što sedi. Otac, glava porodice. Ali najviše voli ove efekte. Nima kad pustiš onda efekte, on tako i svira, svaki mu je to on efekat. Šalim se, to je moj Žile. Kao i ceo bend. To je moj Žile. Dobro, Jeco ovako. Jajni ste. Ti se se, Jeco, ti se baviš muzikom. Bavim se muzikom od malih dana. Od malih dana. Od malih nogu. Ja sam i dalje ostao sa malim nogama, zato ja sam Rottweilera. Reci mi ovako. Ako se ne uozbiliš... Neću progovoriti par rečenica, dobro, ću se smijeti. Ljudi, ovako. Znači ovako, im povedila si 2005. na Beoviziji. Na Beoviziji, a nisam otišla na Euroviziju, bila sam sprečena, sećate se tog nemilog događaja. Ja se ne sećam, šta bilo? Pa bilo. Pa šta bre bilo? Ne bilo. Ko je bre bilo? Pa šta se desilo bre? Pa ništa. A? Nismo otišli na Euroviziju. Što bre? Ne, ljudi, zna neko što nisi otišla na Euroviziju? Čekaj, nemoj ti ja prijeti. Nećemo da se vraćamo. Nećemo da se vraćamo u tugu. Ja se ne sviđa. Da uđašem ja ponovno Rottweilera, da bude... Da. Dobro, neco, nema veze, pusti ti. Šta ćemo na Euroviziji? Da ti kažem jednostavno. Potisnemo ružne događaje, potisnemo i onda samo pamtimo lepe. Bravo, bravo. A ti najljepši od svega imaš svoj glas, imaš svoj stas, imaš svoj osmeh, imaš svoju pamet. Aplauz za Srbiju, tako. Ma ja to!